Even mooi schoon, maar dan. Ja, ik heb ze maar leuk maken. Ne sviti kad izađe. Opet će biti prva boba. Ne ljudi da A sad me to... Ma ne, ne zbog toga. Nisam čuo. Bravo, bravo Marko! Ajde, pogodilo je to prije. Jeba te, frajer leži ono kao. Da, kad možeš loviti loptu, lovi. Ili izbi tu nam. Sve što će danas naučiti? Pa da, jel... Markera! Biti bi trebala kad izbiješ loptu. Markera! Bi trebala izbiti ovak sebi u pot. Užiš sebi tako da ju možeš odmah. Pozor. Stari vidim glavu. Stari vidio, stari vidio poskido. Vidjeli su dva markera. Da, oska mi je smena. Dobar je vidim. A ne, Tomica. I nemoj to zašto. Ekipa da odmah znao. Samo da ne bi onaj svoj eret. Gledaj, gledaj. Da, osim. Bravo! Bravo, dečki! Bravo! Bravo! Blak, blak! Vadimo mi na. Da, da. Lukas Kinto. Ja.
Bravo! Marko, ti baš. Sad vam je kraj, da. Ja si izvukla set. Koliko je tamo? 10-7. Za nas? Za nas. Pa što te radi? Evo suci pravo. Raz. Suci odlučuju udar. Evo pravo ostati. Ne. Pa nisu koji nije kući. Pa nisu da neće. Malo pa. Bit će ovaj da jedni znaju, moraju znati koji će učiti ove druge. Mislim da je to ono koji može. Za finale i polufinale. A za finale bi mogli, za polufinale, ali nisam siguran. Vidi ovaj skači. Ajde, samo ovdje. To je kršenje čovječe, ne možeš vjerovati. Meni bi osudilo 7 metara. Bravo, Marko! Bravo! Hey, Marko. Prošla je! I kako je prošla kroz ovu rešetku malu, vidi! Prošla. Ko se malo zagrija. Od vrućine. Mi igramo iz ovoga. Ovo je drugo polovreme. Da. A? Se kako me, zašto mi noge tako teške? Noge mi teške. Bravo, Malva! Happy Kako igramo mi?
A to da, jel' Zvone! Zvone! Koliko je? Rez. 8-1. 8-1. Evo mali na četvrtu. Jura, još jedan put istrušću. Dva je dobio, 10-1. Ne igramo s ovom. Ja Marko! Deset jedan.